Ja sam u stvari svoj najveći uspeh je profesionalne i postizala u stvari u baš teškim nekim trenucima. Da li su to bili neki teški trenuci vezani recimo za moje roditelje kada su mi umrli roditelji ili evo sestra kada mi je umrla ili ne znam, mislim, toliko toga ima sada da ne nabrajam. Nekako tada sam se najviše povlačila u sebe i najviše iz sebe davala. I to su neki trenuci koje sam umela u stvari lepo da pretočim to tužno u nešto najlepše. Dakle, to je verovatno neka sposobnost ili dar neki da to možeš tako da pretvoriš nešto što je teško u nešto ipak da pretočiš u nešto što je lepo.